Dobar dan i dobrodošli ponovo na kanal Šminkanje sa Jelenom i hvala vam puno što gledate. Danas pričamo o proizvodima za suvu kožu, tačnije o tečnim puderima koji će suvu kožu učiniti da izgleda zdravije, svežije, odmornije i koji će prosto najlepše stajati toj suvoj koži. Odmah na početku moram da kažem da ja nisam probala sve pudere ovog sveta, tako da ovaj spisak se sastoji od isključivo proizvoda koje sam lično probala, koje sam lično testirala i koje volim. Također vodila sam računa da vam dam i neke malo jeftinije opcije i neke malo skuplje opcije, prosto u zavisnosti od vašeg budžeta da možete da se snađete, tako da imajući sve to u vidu, hajde da počnemo. Na mestu broj 5 kod mene nalazi se MAC Face and Body. MAC kozmetika je uveliko poznata i ukoliko ste čuli za MAC, verovatno ste čuli i za ovaj puder. U pitanju je puder koji ima jako malu pokrivnu moć, dakle više je negde po meni bebe krema nego što je puder, ali je izuzetno prilagodljiv što se tiče tela i lica kao što mu ime kaže, tako da se vrlo često koristi pri fotografisanjima, pri nekim šminkanjima za editorijale i slično. Najviše ga kod nas žene koriste i kupuju za dnevne prilike i tako bih vam i ja preporučala da ga koristite. U specijalnim prilikama možete da ga koristite jedino ukoliko nemate puno nepravilnosti na licu. Tekstura je jako vodena i prekriva zaista malo, tako da od svih ovih 5 komada koje pominjemo, on ima najmanju pokrivnu moć. Ono što je super kod njega jeste što dolazi u jako velikom dijapazonu boja, uvek možete da pronađete svoju savršenu nijansu i dolazi u dve različite mililitraže, tako da uvek možete i da odaberete da li želite manje pakovanje ili veće pakovanje. Više se isplati kada kupite veće pakovanje, odmah da vam kažem. Na mesto broj 4 dolazi nam jedan puder iz Sephore, tačnije iz Sephora kolekcije. Glow Perfection Foundation izgleda ovako. Dolazi u pakovanju od 20 ml i možete ga također naći u jako velikom dijapazonu boja. Ono što je specifično za ovaj puder jeste da daje izuzetnu blistavost koži. Ja ga danas nosim na sebi, tako da mislim da možete tu negde lepo da procenite i kako bi se ponašao možda na vama. Za ovaj puder sam čak i snimila kada sam ga prvi put isprobavala neke prve reakcije i prve utiske, tako da ukoliko vas to interesuje svakako ću vam ostaviti negde ovde gore da pogledate. Što se tiče pokrivne moći, po meni je ovo neka srednja pokrivna moć i ja ga koristim uvek u svrsi srednje pokrivne moći. Naravno uvek može da se razblaži, ali definitivno je jači od prethodno pomenutog MAC-a. Na mestu broj 3 nalazi se jedan drogerijski puder i u pitanju je, mogli ste i pretpostaviti možda, Bourjois Healthy Mix puder. Ovaj puder jako često pominjem ovde na kanalu i vrlo ga volim. Cena mu je vrlo pristupačna, a radi zaista fantastično. Srednja pokrivna moć je u pitanju, vrlo lep blend sastojaka, lep izbor nijansi, ne toliko veliki izbor nijansi kao sa prethodna dva pudera što je slučaj i koliko znam trenutno ga možete naći i u jasminu i u liliju. Na mestu broj 2 nalazi se jedan od skupljih pudera koji se mogu pronaći kod nas. U pitanju je brand Makeup Forever. Puder o kome pričamo je Ultra HD Foundation. Ovaj puder ima fantastičnu moć prilagođavanja i fantastično se snima i fotografiše. Ja ga često koristim u poslu i također ima jako lep izbor nijansi. Trenutno ga kod nas možete naći, čini mi se, isključivo u Sephora objektima. S obzirom na to da nam on dolazi u vidu stika, a ne u tečnom stanju, njegova gramaža je 12,5 grama i moram da kažem da vrlo dugo traje. Jako mu se često vraćam, mnogo je lep za svečane prilike, fotografisanja, ume da bude super i za dnevne varijante ukoliko ga onako malo razblažite, to jest ukoliko ga četkom dobro izblendate. Inače, najlepše se nanosi upravo četkom i ja volim za njega da koristim nešto sitnije četke. I stigli smo do mesta broj 1, a na mestu broj 1 nalazi se Lancome Paint Miracle. Ako ste ikada gledali moj kanal, znate da sam vrlo često pričala o ovom puderu i da ga već godinama volim, ne volim, obožavam i da je ispunio sva moja očekivanja vezana za jedan puder, a da se tiče suvlje kože. Kada je moja koža počela da
bude suvlja. Ovo je bio jedini proizvod koji mi je radio posao najsavršenije moguće. Nije se hvatao za suve delove, ima srednju pokrivnu moć koja je nadogradiva, tako da uvek možete da kontrolišete koliko ćete ga naneti, dakle da li će on biti nešto blaži ili nešto jači. Fantastično se fotografiše, fantastično se snima i slika. Ono što on obećava jeste prirodan, zdrav, svež izgled kože. Apsolutno to i pruža, dakle daje nam neku pokrivnu moć, koža i dalje izgleda kao koža, ne izgleda kao da smo stavili 35 kg šminke na lice, a opet ne izražava nikakve suve delove, nema ni malo one masne teksture u sebi, tako da vam koža ne izgleda kao da ste tek izašli iz teretane ili da ste se umastili u toku dana. Zaista daje taj zdrav, blistav, prirodan efekat koji i obećava i zbog toga je godinama voljen, godinama korišćen i definitivno je preporuka broj 1 kod mene kad god me neko pita. Što se ovog pudera tiče, možete ga pronaći u Jasminu i u Sephori u Srbiji i kao što ste već primetili u toku videa, snimam pored prozora i svetlo mi već nestaje. Tako da sa ovim bih završila ovaj video. Nadam se da ste uživali i da vam je bilo informativno. Pišite mi obavezno dole u komentarima šta želite da gledate sledećeg top 5 petka, to jest kojih to top 5 proizvoda želite da izdvojim u određenoj kategoriji i da vam pokažem. Puno vas pozdravljam do sledećeg videa i želim vam svima srećno šminkanje. Ćao!